Gde je druga? Nema druge patike, nema dvočasa iz fizičkog. Ovo tražiš. Uopšte ne znam kako je dospela ova. Zdravo, Vukosava. Zdravo. Hvataj, 3, 4, sad. Pa baš ti hvala, Vuko. E, upravo si uništila jedini, poslednji, spasonosni tračak nade da možda neću ići na dvočas iz fizičkog. Tvojoj prijateljici. Misliš, uljezu u mom kompu? Kako god, nije mi... Dozvoljeno da te držim u lažnoj nadi. Ali morala sam da nađem izvor tog neprijatnog mirisa. Ne. U čemu je smisao da tegliš onolike stvari po školi? I u čemu je poenta fizičkog i tih ženskih sportova? Danas radimo gimnastiku. Daj, makar futbol. Ili basket. Vuko, da li ti ja ličim na gimnastičara? Ritmičkog gimnastičara? Ili, na primjer, na akrobatu na vratilu? Pa, zašto onda moram da prolazim kroz to glupo i mučno iskustvo? Zanela. Lepo kažem. Sva oprema za fizičko je jedna ogromna sprava za mučenje. Mučenje. Hajde. Hajdemo. Hajdemo, love. Pa gde ćemo sad, Vuko? Pa hajde, dođi. Predstavljam ti poznatu englesku disciplinu iz 17. veka, udaranje u cevanicu. Pretpostavljam da oni treniraju. Pa da, mladići su ojačavali svoje cevanice tako što bi ih udarali čekićem. Prvo sve slabije, a onda jače i jače i tako podizali svoj prag tolerancije na bol. O! Mislim da je moja oprema sa fizičkog kudi kamo prijatnija od njihove opreme za vežbanje. Zamisli da nastavnik kaže, deco, spremite se, sledeća vežba sastoji se od 15 minuta udaranja čekićem u cevanicu. Pa to je grozno. Sad će da padne neki fajt. Ma ne, spremaju se za kosovske olimpijske igre. Disciplina, udaranje u cevanicu! Pa to je najbolniji deo tela. Pa da, mnogo je ozbiljnije od tvog dvočasa fizičkog. He, počela je borba, hvataju se za ramena, udaraju se u cevanice. Udaralo se unutrašnjim delom stopala ili prstima. Bitna je izdržljivost i spretnost. A, pa to je strašno. He, a prema nekim navodima koristila se obuća sa metalnim ojačanjima na prstima. Ej, pa to je bilo zastrašujuće! Ja, Vuko, javit ćeš mi ko je pobedio. E, pobednici, oni su imali užasne počasti u društvu i zato su se svi nenormalno trudili. Love, gde si? Znaš, Vuko, igre sa loptom su ipak mnogo humanije. Bar niko neće da te šutne metalnom čizmom u cevanicu. Pa
Pa nisu baš sve igre sa loptom bile tako bezbedne. Naročito jedna koja se igrala u Meksiku i na jugu Severne Amerike, pre nekih 3000 godina. Izmislili su je Olmeci koji su živeli uz Meksički zaliv, a preuzeli je i ostali narodi sa tih prostora. Igra je imala religijski karakter, a u njoj su učestvovali i istaknuti članovi društva. Teren je bio ogroman, opasan zidovima visokim 3 metra. Na sredini zidova bili su otvori u koje je trebalo ubaciti loptu. Lopte su bile velike poput današnjih fudbalskih i pravljene od tvrdog materijala. Probaj da zamisliš koliko je šutiranje ili udaranje rukom ovakve lopte tvrde kao kamen bilo bolno. Zato su igrači nosili kacige i široke pojaseve od punog drveta i kože, štitnike za bedra i kolena kao i rukavice. Pobednički igrači su imali pravo da zgrabe odeću i nakit svakog gledaoca koji nije bio dovoljno brz da utekne po završetku utakmice. Oni su zaista ostavljali srce na terenu. Prosto imam sreće što nisam rođen u dalekoj prošlosti. E, ako izuzmemo taj dvočas iz fizičkog. Ne može da se poredi, ali veruj mi da je mučno jer... E, hoćeš? Je li to zdravo? Ne, onda neću. Izgleda da je počeo pankration! Na olimpijskim igrama u drevnoj Grčkoj postojale su borilačke veštine, a osim rvanja i boksa izdvajao se pankration. Šta? Neka vrsta ultimate fighta. Prvi put je uveden na 33. olimpijskim igrama koje su održane 648. godine pre naše ere, a izdvajao se po tome što je bio mnogo uzbudljiviji od bilo koje pređašnje borilačke veštine. Znaš, Vuko, opet se pretvaraš u moju nastavnicu istorije. Jo, pan znači sve, a kratos znači snaga, vlast, moć. Znaš, Lave, samo najjači su mogli da pobede ili prežive. Da prežive? Nije valjda bilo smrtnih slučajeva. Pa naravno da jeste. Zamisli borbu gde pesnice nisu bile zaštićene čak ni rukavicama kao u Ultimate Fightu. A gde je bilo dozvoljeno sve, sem ubadanja i ujedanja. Hajmo, Lave! Znaš, Lave, mnogo puta se dešavalo da pobednik umre na kraju pa mu se posmrtno oda počast. Pa da, to im je sigurno mnogo značilo. Pa njima nije, ali njihova porodica je bila izuzetno ponosna. Joj! Mogu li da dobijem vaš autogram, gospodine... Polidam! Polidam iz Tesalije, poznata zvezda iz Pankrationa! Da, gospodine Polidame, ja sam vaš veliki fan. Kažu da je uspeo da zadavi lava golim rukama i da je uspeo da zaustavi koči u punoj brzini jednom rukom. Vuko, Vuko, da mu ne smetamo, kapiram da mora da se koncentriše pred prvu rundu. Rundu? Pa bojim se da nije bilo toga. Nije bilo nikakvih vremenskih ograničenja. Borba se završavala kada je takmičar bio potpuno nokautiran ili se predao ili umro u borilištu. Poraženi bi podizao kažiprst u znak predaje, mada vrlo često ih je ponos sprečavao da se predaju čak po cenu smrti.
To je baš surovo. Da, a kasnije je uveden pankratijom za mladiće. On je bio manjeg intenziteta i manje opasan. Mladići i dečaci kao ja su mogli da se takmiče. Lave, da, samo što je to bilo, nije bilo baš toliko pametno, zato što nije bilo razvrstavanja po kategorijama. U istoj kategoriji, nadam se da naš prijatelj Polidam ne traži sparing partnera. Mislim da sam se, Lave, malo zaglavila. Ko, gde si baš sad našla da se zaglaviš? Izvinite, šampione, ali ja imam upalu mišića od prošlog časa, znate. Stvarno mi je žao što ne mogu da učestvujem, ali ja žurim na dvočas iz fizičkog. Vuko! Vuko! Fuj. Zašto je ona uvek u pravu? Dvočas iz fizičkog. Ništa lakše.